Aneta Ilić jedna je od mnogih osoba sa invaliditetom koja bez personalnog asistenta ne bi mogla da funkcioniše. Personalna asistencija nije redovna usluga socijalne zaštite, već je to projektna aktivnost što ovim ljudima stvara velike probleme. Dok ne krene projekat svake godine u januaru, ostanu bez asistenta i nikada ne znaju da li će im biti odobrena pomoć na 4 ili na 8 časova. Ja ne znam kako je to shvaćeno da je nekom asistencija potrebna 11 meseci uz obrazloženje da u januaru je hladno, mi ne izlazimo iz kuća i tako dalje i tako dalje. To je smešno. Nama u stvari u takvim mesecima najviše treba pomoći i asistencija jer zbog lošeg vremena još više nam je potrebno pažnje i svega jer putevi su neprohodni, klizavi, znači nijedna barijera ne može da se savlada bez asistencije. Personalna asistencija i primjena Beogradskog modela za parkiranje osoba sa invaliditetom neke su tema koje su razmatrane na 2. sednici Saveta za rad. Grad i gradsko veće i uprava treba ponovo da pregleda spiskove i da pronađe najadekvatniji model kad se raspiše konkurs da obezbedi ovu uslugu za 2017. godinu i predložit ćemo model Beograda za ostvarivanje prava na parking karte, parkiranje i povlastice za parkiranje vozila osoba sa invaliditetom. Šta to znači? Ja sam i ranije predlagao da bude ograničenje na 3 sata, a posle toga plaćanje redovne karte i na 8 sati za lica koje rade u udruženjima i koje su zapoštena. Nema trajnog rešenja ni za grejanje u udruženju gluvih i nagluvih. Iako su bili pokušaj gradskog veća da se reši ovaj problem, kad se poštuje zakonska procedura, nije moglo da se izađe iz ove situacije. Moglo je samo da se obezbedi grejno telo za jednu prostoriju. Na sednici je razmatrana i inicijativa za pomoć deci sa mentalnim smetnjama, a predstavnici organizacije razmatrali su i o izboru novog koordinatora u odseku socijalne zaštite.